Oh, mange, mange. Ljudi, šta ima? Ja sam Popcorn. Da. Danas ću vam ljudi pokazati zastrašujuće stvari, kao na primjer Hatch. Zašto smo mi ušli u duose? E, ti si zaboravio. Šta? Pa rekao si da nećeš 100% Fortnite video snimiti. Ok, znači dobro, još uvijek čekam na TikToku, svi na moj TikTok profil da glasate što se ima. Ostavljam link u deskripciji videa, kužite ono, mislim razumijemo. Ok, sve što trebamo učiniti je, ljudi, ova lokacija vam se nalazi, dođete kod retailera i dođete ovdje, ovdje na ovu plažu, znači točno ovdje dođete. Jer ovo što ćete vidjeti je zastrašujuće. Sad ću vam ja pokazati zato što Popcorn je prošli put pokazao. Kad smo igrali mi, tako da it's time da ja pokažem. Retail nam je daleko 3000 metara, ali je. Naći ćemo mi razloga da dođemo do tamo. Čekamo da dođemo do Steamija. Drugi razlog ne postoji. Popcorn, kako si ti meni danas? Dobro sam, ja sam jako dobro. A koliko će ti video trajati? Ma onak neš kratko, iskreno ono. 10 minuta. Ma da, samo da pokažemo taj... svi se sjećamo od prve do desete sezone onaj misteriozni Hatch u Wailing Woodsu. Danas se to zove Weeping Woods, što je puno bolje ime. Znači. Ha? Gdje si to znači? Pardon, tu. Gdje? Tu, dođite tu. Na tu lokaciju kad dođete, idemo do tamo. Samo, kažemo i ovu rundu, to je to. Ma ne, runda će trebati predugo za jedan video. Sam ćemo to pokazati, prekinuti nemoj. Kako me zove? Aj stavi pauzu na video. Ne mogu, ali gaći tu mikrofon. Halo? Šta? Nisam. Adjene, spremaj torbu, oblači se, jedi nešto da si do 12 sati kreći u školu. 5 do 12. Sad ih čekaš. Dobro, aj bok. Ja moram ići. Ok, ljudi, ako ga uništimo vidjet ćemo ovaj misteriozni Hatch. Bok. Bok. Znači, da, naravno može se uništiti. To jest, mi smo ga uništili kad smo igrali, ali... Pišite mi vaše teorije, što mislite, šta Epic Games misli s ovim učiniti. Ovo smo pronašli kada smo igrali jedan put, uništimo buš i pronađemo ovo ovdje stvorenje. Moj prijatelj Struji CVT je ovo puknio i ovo je puklo. Tako da idemo mi pronaći neki famas, majko moja. Tako da ljudi, ovo je zanimljiva teorija, onako. I čak smo gim koji smo ga pronašli vinali i ja sam nisam siguran da li ovaj Hatch vama daje nekakvu sreću, prednost, šta god vi hoćete reći. Mi mislimo iskreno da nam to daje neku sreću. Ali to smo samo mi ljudima. To je taj misteriozni Hatch. Tako da... Idemo i ovo slikat. Uzetim snimit video za tik. Thank you.
Tako da ljudi, to je to. Pozdrav!